Pa u poslednjih 3 godine je bilo baš ono učestalo i non stop je bilo, znači i verbalno i psihički i fizički. I godinu dana smo skoro ovde, znači morali smo da izađemo iz kuće, znači prvenstveno iz tog nasilja, da imamo neki miran život, koliko god da može da bude miran, ali je mnogo bolji nego što je bio tamo. A jedini problem koji smo mi imali, to je bio alkohol. Bio je na psihijatriji, mislili smo da će da bude bolje, međutim nije bilo bolje. On je ponovo posle te terapije, znači i svi lekovi koje je upotrebljavao, on je ponovo nastavio da pije. Više od 20 žena od početka godine sigurnost je našla u prihvatilištu Centra za razvoj lokalnih usluga socijalne zaštite. Neki se tu zadrže koji dan, druge nekoliko meseci, ali ima i onih koji ovde provedu i po par godina. U nekim slučajevima je procenjeno da nemaju gde, ali ima i onih kad mogu da se presele, ali ni na jednom drugom mestu nisu bezbedne od nasilnika. Ove godine je više žena koje su se našle u ovom prihvatilištu. Evidentno je da broj raste iz godine u godinu. Prošle godine, otprilike u ovo vreme, bilo je sigurno desetak žrtava manje nego ove godine. Sada je teško reći da li je to posledica porasta nasilja u porodici ili su žene postale svesnije onoga šta se dešava u njihovoj kući, slobodnije da se jave za pomoć, da potraže pomoć. U Centru za socijalni rad kažu da je manje prijava, ali je u prihvatilištu više žena zato što su slučajevi rizičniji. Prethodne godine je bilo više od 120 prijava, ali za prvih 10 meseci ove ima blizu 90, ističu u centru. Novina je da sve veći broj žena trpi nasilje od strane dece, ali ima ih manje od onih koji isto trpe od svojih partnera. Zaključak je da ima poboljšanja, ali je neophodno ohrabrivati žene i strože kažnjavati nasilnike, naglašavaju stručnjaci.